Eto, sad se više nemaš čega bojati. Ja se ničega nisam i trebala bojati. A kako pa, da nije bilo tebe, ja se ne bi sastajao sa gospođom Zatureckim. To što si se sastao s gospođom Zatureckim, to je u redu. Jer ono što si njoj i njenom mužu napravio, stvarno je sramota. Doktor Košute kaže da to inteligentan čovjek teško može shvatiti. Košutek? Da, srela sam ga. I sve si mu ispričala, ja? Zašto ne? Ja sad točno znam tko si ti. Hoćeš da ti kažem tko si ti? Izvoli. Stereotipni cinik. Da, to si pokupila od Košuteka. Ti misliš da ja to sama ne mogu smisliti. Vučeš ljude za nos. Onom si čovjek obećavao recenziju. Ništa mu nisam obećavao. To kao prvo. A meni si obećavao zaposlenje. Kod Zatureckog si se izvlačio na moj račun, a kod mene na njegov račun. Samo da znaš, ja ću dobiti drugi posao. Na, od Košuteka. Od tebe sigurno ne. Ti si u životu sve proigrao, a da to čak i ne znaš. Dobro večer, profesorice. Dobar večer, Riba. Ne trebaš mi više predavati radnju. Odbili su reizbor. Ja ti ne predajem više. Nisam ja mislio o tome, profesore, nego htio sam reći da sam snimio. Što? Ma, snimili su mi ploču. A jeli, čestitam, Riba. Pa, sve koje sretnem častnim pićem, a vi ste moj najveći dužnik, profesore, pa svi me čekaju preko puta, pa sam mislio, ako ćete vi i jedno piće... Riba, daj ti meni oduži pa mi uzmi ovu kutiju, molim te. Ajde. Oči.